Zato ja apelujem da je jako mudro raditi ono što voliš, ono što tvoja duša traži da radiš. Ne ono što ti misliš da će ti doneti više novca. Jer ono što ti misliš da će ti doneti više novca, baš tu je taj, ja da kažem, zajeb. Jer to što onda ti spustiš sebe i novac dođe da je više od tebe. Ali novac nije, novac je papir. Novac je papir. I onda kada kažeš, kada staneš ovako malo kad razmisliš, da si ti novac stavio iznad sebe. I onda kao Bog i novac ne ide zajedno. Pa ne ide zajedno. Jer zna se ko je Bog, a zna se ko je novac. Novac je sredstvo. A Bog je tu. Zašto je Bog tu? Zašto si ti tu? Zašto? Da damo najbolje iz nas. Da damo ono što naša duša želi da da. A naša nagrada toga, Bog će se pobrinuti o tome.